Benedikte, bid je otvaranje? Evo. Zamislite da peva. Ali pre pevanja, odnosno pre govora, Nina Stakić će nam odsvirati Monti Čardaš. Thank you.
Dobro veče. On je jasno inače ne čuje, pa ne znam, možda ako neko želi da uđe, super, ako ne, počet ćemo. Ništa, dobro veče. Kao što znate, Art Centrala prvi put otvara izložbu svojih polaznika u kući Kralja Petra. Moji đaci su me pitali da li sam uzbuđena zbog celog događaja i nisam smela u stvari da im kažem koliko sam zapravo bila nervozna zbog organizacije svega. Međutim, sada kada pogledam kako sve ovo izgleda i vas kada vidim ovde, prosto shvatim da nije bilo potrebe za bilo kakvom nervozom, nego da nekako na kraju se sve ovo završi onako kako treba i onako kako je u stvari i rečeno da treba da bude. Ja bih čestitala svim našim polaznicima njihovu izložbu. Nekome je prva, a nekome je treća, četvrta i poželela bih još puno ovakvih izložbi. Moram da kažem da naši najmlađi polaznici izlažu sa nama i oni su, prosto da ne biste propustili, u prostoriji dole. Pored toga, želela bih da se zahvalim našem timu, timu Art Centrale, bez koga ovo zapravo nikako ne bi bilo moguće. Našim profesorima, nisu svi bili u mogućnosti da večeras budu sa nama, ali Jovana, Peđa, Dragan i ja smo tu. Mi smo poginuli postavljajući ovu vašu izložbu i nadamo se da se vama dopada i prosto da se to vidi. Zahvaljujemo se Kući Kralja Petra što nam je omogućila da organizujemo ovako jedan lep događaj. A takođe Despotici, što je naš prijatelj povodom vina koje možete da popijete. Posluženje je takođe u podrumu. Eto, ja bih samo želela da kažem da je izložba otvorena, ali pre toga možda bi Dragan želeo da kaže par reči. Ne volim da što mnogo da pričam. Bezbedno hvala vama, prvo. Tim je najbitniji, tim jeste ono što čini nas kako god da se zovemo, sada se zovemo Art Centrala. Još baš Ana nam hvala iz vrlo opravdanih razloga, a da nije bio da se znam. I otkriću vam jednu tajnu. Mi smo spremali ovaj govor, pa je bila nervozna, ali dobro je naučila. Sve je reklo onako kako piše, reči za reči, bolje reči za reči. Ja sam ponosan na jednu stvar, a to je, dok smo postavljali, vidio sam da je izložba bolja od one prethodne i prethodna je bila bolja od one prethodne, što znači da radite dobar posao, da sve bolje i bolje. Ono što mislim da možda ne spredate do ovog trenutka, to je da vi gledate u nas i mislite da je to naša izložba. Shvatite da je ovo u stvari vaša izložba. Znači ovo ste vi, ovo su vaši radovi, mi smo samo mala ekipa ljudi koja ima taj entuzijazam da radi sa vama, u stvari mi smo sigurno se svi ponosni upravo na vas. Dok gledate u nas, znajte da je ovo vaše izložba, ja sam stvarno eto ponosan na vas. I eto, bit ću bez obraza na kraj da kažem da su ikonopisci sjajni izgledali. Hvala vam i hvala vama prvenstveno još jednom, ako vi želite nešto da kažete, izvolite. Ako ne želite, izložba je otvorena, uživajte. 7 dana traje, svakog dana Dragana do 18 časa, je li tako? Njima je sve ovo ostalo reka. Who doesn't understand us? Every time I said, please learn Serbian language. Maybe we'll say a couple of sentences in English. I have been speaking a lot, so I just want to say that the exhibition is open and please enjoy in your moments of the exhibition. Thank you so much. Ja se izvinjam, ali moram ti pitam šta ćeš ti ovdje? Ovdje ima tako odraslih, puno ljudi, otkud ti je ovdje?
Pa došla sam da zajedno sa njima izložim sliku koju sam naslikala u školi slikanja i da pokažem da i deca isto kao i odrasli mogu da crtaju lepo. Kaži mi, šalim se ja malo s tobom, znam da si ti zapravo jedna ozbiljna slikarka. Koliko imaš godina? 11 godina. I koliko dugo se baviš slikanjem? Pa, počela sam da slikam od kad sam bila baš mala, ali sam ovde već godinu dana. Odlično. I kako si zadovoljna? I odlično mi je ovde i sviđa mi se sve što radimo tamo. A kaži mi, na časovima, ili samo slikate, ili se družite, kako je? Piši nam jedan čas, kako to izgleda? Pa, osim što slikamo, tamo je puno društva i muzike i pričamo i slušamo muziku i tako. Kaži mi, ti si koji treći razred, četvrti? Peti. Peti, ja izvini, molim te, ja sam već zaboravio, davno sam išao u školu. I kako ti ide škola? Dobro. Jel planiraš da se baviš naukom ili da se baviš slikarstvom, da budeš umetnik, pošto vidimo da već imaš talente za umetnost? Pa, ne znam, ja i dalje nisam razmišljala o tome, ali bi stvarno voljela da budem umetnik. I predstavi nam se za kraj. Ja sam Iva Stevanović. Učenica petog razreda, osnovne škole. Branko Ćopić. Iva, puno ti hvala i puno izložbi ti želim. I ja mislim da je pri tobom sjajna karijera, samo nastavi da slikaš i budi uporna i ostvari sve svoje snove i potrudi se da što više ostaneš dete, jer samo svaki veliki umetnik je bio negde do kraja života je ostao dete. Hvala. Hvala ti. Dobro, cure, gde ste vi pošli sa tim cvećem? I šta ćete vi ovako kasno budne? Koji ste razred bili? Osmi razred i koliko je sa 9 sati vi ste napolju? Zašto niste kući? Pa... Ne znam. Čekaj, ne znaš šta radiš ovde? Ne znam šta radim. Došli... Šta radimo ovde? Pa došli smo da izložimo naše radove. Radove. Kaži mi ovako, koliko dugo se baviš slikarstvom? Godinu dana. Sjajno. Ideš u školicu i kako ti se dopadilo? Super je i društvo je odlično i učitelji, nastavnice su super. A dobro, jer bi ti preporučilaš nekome da dođe? Si ti došla sama ili ti je neko nagovorio? Kako si došla u stvari u škole slikanja? Pa moja starija sestra je išla ovde kad je bila mlađa i onda mi je ona to preporučila i došla sam. Znači to je porodično nasljeđe. Pa tako. Svi ste slikari. Da. Reci mi, jel crtaš ono po kući, jel šaraš tapete, jesi prerasla taj fazu? Prerasla. Zidovi i to, ništa. Da. A čekaj, ovo je ti ovo prvo izložba? Da. Svaka čast. Kako si zadovoljna? Super je. Odlično je. Dobro, cveće si dobila, tako, od koga? Da, od pa porodice. Odlično. Jel, kažete mi, kakav je osjećaj primiti cveće, ono, znaš, kao ti sad, svoje stičice i... Pa, super je kada onako dođu ljudi tako koje poznaješ da te... Dobre, sad jedno pitanje, ja se izvinjam, ovdje neko mogu da si telefone. Dobro, tu je neki dečko ima koji te prati, ona si izvala, nisi, Predstavi se ti nama za kraj. Ja sam Nataša Maletić, imam 14 godina i idem u 8. razred, osnovnu školu i... Ko škola? Duško Radović. Duško Radović. Nataša, hvala ti puno, puno sreće i da ti je ovo prva od 1000 velikih izložbi. Još puno cveće i radosti da živi slikajući i samo napred ne odustaje od svojih snova. Hvala. Ti stojiš pored Nataše, a ti si... Nađa. Nađa i Nataša, sjajno. Nađa, jeste vi drugarici škole ili ste se ovde? I kako, ko je prvi došao? Ti si bilo tu? Zajedno smo došli. I, kakvi su utisci? Pretpostavljam da si isto godinu dana.
Oduševljena sam, jako sam zadovoljna svojim postignućem, samim tim da je ovo prva izložba, sjajno. Šta kaže porodice kad ti vidjeli? Kaže ono, daj nađi, ostavi, više radi, nešto drugo, čite knjige. Ne, oni su isto oduševljeni, redovno mi traže slike, tako da je to... A čekaj, ili imaš onu foru da neko, ej, kao nacitaj me malo i to, ono, drugari, ono, po školi, ništa? Još ništa, pa znaju drugari stvari da vidite ovaj ovdje. Da. I ne traži vam slike, ne mogu da verim. A reci mi, je li imaš neku omiljenu temu, šta ti je ono, šta voliš da ćeš slikaš? Pa, do sada sam najviše slikala žensku lepotu, ako se to tako može nazvati. To mi nekako žensku lepotu? Leš, da. Šta je po tebi najinteresantnije od te ženske lepote? Pa ne znam, jednostavno ženski pol, sve u svemu volim da slikam. Čekaj, u smislu lice, ne znam, ono, sve. Telo, ruke, prsti, nemaš neki omiljeni deo tela, ono, oči, ništa. Dobro, a što baš ženska lepota, pa znam, ništa lišće, ništa, ono, mrtva priroda, jabuke? Pa ne znam, jednostavno mi je to najbolje. Ko ti najviše pozira? Niko. Čekaj, gledaš u ogledalo i onda, ono, autoportret? Da. Imamo reprodukcije, odnosno neku krajnju zamisao koja na kraju ne mora da ispadne baš takva, ali može i. Dobro, cure, recite vi meni, ali neko od vas planira da nastavi, da ide dalje u ovoj umetnosti, da se bavi, da budete obade? Da. Ostaćete u slikarstvu ili idete u neku drugu umetnost? Slikarstvo, mislim da je. Svaka čast. Nađa, i tebi puno sreće i nek ti je ovo prvo od 1000 izložbi, pa sada nikad se ne zna, možda pokorite sve to, ako ste mi slatke, pametne i elokventne, tako da ono, živite pred vama, šta da vam kažem. Sve ti onako mali, osvojite. Ovo je sada jedinstvena prilika i sada ste u situaciji da vas dve kao umetnice imate i podršku majke koje su tu i koje vas prate. Ja prvo moram da vas pitam vas dve, kakav je osjećaj sad slikati se ono i na javnoj sceni biti tu pored mame? Pa, malo je, ne znam, malo je... malo me, kako se kaže? Malo ti je blam, priznaj, da. Okay. Meni je super, ja kad imam podršku moje mame, meni je to odlično. Uvek je bila tu za mene, tako da je to meni. Bolje su od nas dve. Mama, kakav je osjećaj gledati ćerkinu izložbu? Fenomenalan je osjećaj svake nedelje gledati novi rad, a sada na izložbi posebno. Poseban je osjećaj, ponosni smo na obe, naravno. Jeste pozirali nekad umetniku mladom? Nisam, ali nikad sam. I mi smo mlade, vidjet ćemo polako. Mama, kakav je osjećaj? Kakav je osjećaj gledati svoju ćerku? Tako je. Predobar. Znači, ja sam jako ponosna što prvo imam nju baš takvu kako jeste. Sa svim njenim talentima, bukvalno multitalentovano dete. Uživam u svakom njenom uspehu i sa zadovoljstvom pratim svaki njen rad. Ja moram da konstatujem, pretpostavljam da je sve to pokupila na mamu. Ja tata verujem. Pa uglavnom kažu da su geni ti na mamu. To. Da, pa ja da, to znam, to tako ide. To da, tako kao, ide, jeste. To je, mame su tu najbitnije, mame jeste. Su za umetnost, mame su dobro. Kaži mi, evo sad si čula, si sjajan osjećaj kad ti mama tako podržava, vidim da ti i pridržava. Mislim da se više ona trenutno pridržava za mene, nego što ona mene drži, ali dobro. Nevena, dobroveče i čestite vam na izložbi. Dobroveče, hvala. Kažite mi, ovo je vaša koja po redu? Prva. Relativno nova u školi, da. Koliko dugo ste u školi? Od septembra prošle godine, tako da eto, malo više od godine dana. Kažite mi, kako ste zadovoljni? Jako zadovoljna, oduševljena celim programom, organizacijom, nivom ozbiljnošću sa kojim se pristupa svakom od nas. I individualnim pristupom koji profesorka, pošto ja idem na slikanje kod profesorki Mirjane, koji ona pridaje nama, ne mogu da se poželim i vidim u sebi napredak od početka i sada. Kažite mi, šta su motivi koje najčešće slikate? Trudim se da varira sve što radim, da probam nešto novo, da se ne držim uvek iste teme, tako da malo radim prirodu, malo krenem da radim nešto što je apstraktnije, malo radim motive ljudi,
tako da gledam da se oprobam u svemu pa da izaberem ono što mi se najviše sviđa. A kažite mi, imate li neke omiljene teme ili modele neke? Pa, uglavnom dosta volim da eksperimentišem sa motivima ljudi i sa nekim apstraktnim momentom u svemu tome. Da bude malo drugačije, da ne bude baš realistično. Motiv ljudi kao neki deo tela ili pokret ili šta? Uglavnom lice. Da, ja se fokusiram na ono što mi je najslabije, pa krenem da vežbam. Kažite mi, vaši ukućeni, šta kažu na to? Vas podržavaju? Pa podržavaju, da. Ja sam uvek voljela time da se bavim, tako da im je drago da pored posla uspevam da... A dobro, vi se bavite zapravo nekim drugim poslom. Tako je, da. A ovo je hobi? Ovo je hobi, tako da su zadovoljni što ja uklapam te dve stvari u životu. A kažete mi, da li planirate možda da... Da napustite sve i da živite umetnički život i da budete jedno... Ja bih to najviše voljela. Ko ne bi? Jeste bili u Parizu? Nisam. Zašto? Bila sam u Barceloni. To se ne računa. Ništa bez Montmartre, nema slikera koji nije obišao Montmartre. Planiram u nekom trenutku, ova korona nas je malo usporila, ali... A generalno umetnost u Barceloni mi se oduševila, Salvador Dali, španski slikari. Rekli ste Picasso, koji vam se period u njegovom stvaralaštvu najviše dopao? I zašto? Pa nisam sigurna, ne mogu da kažem zato što je svaki malo drugačiji, ali Gernika je jedno jako ozbiljno delo i sve iz tog perioda je jako intrigantno. Obišli ste, sad ste rekli ovo malo ozbiljnu temu, videli ste i Picasso i Dali u muzeju. Čije vam se stvaralo što više dopadne? Dali, apsolutno. Taj moment ludila u njegovom stvaralo što je genijalan. Mislim, teško ih je izdvojiti jer su potpuno različiti, ali ako već pričamo o tome, da. Kako je druženje ovdje na časovima? Vrlo opuštena atmosfera, prijatna, gde radimo, družimo se, stekla sam dobro prijateljstvo u školi, počeš od profesorke preko ostalih polaznika, tako da jako neformalno, što zaista prija. S obzirom kada provedete dan u jednoj formalnoj, poslovnoj atmosferi, ovo dođe kao... I jedna pitanja za kraj, to je vidim da dosta dolaze ljudi koje poznajete, vaših prijatelja ili rodbine. Kakav je osjećaj sada kad ono prvi put stojite pored i oni to gledaju, obično čestitaju, tako dobro ste sveće, pretpostavljamo. Dobila sam čokolade. A još bolje, još bolje, da. Kakav je osjećaj? Pa jako uzbudljivo. Oni mene svi podržavaju i vole što se ja time bavim, ali da dođu ovde zbog mene, da izdvoje vreme, ja sam prvo jako zahvalna i kad vidim da se njima sve ovo tako dopada, jako sam srećena, ne mogu drugo ništa da kažem. Samo za kraj, predstavite nam se. Nevena Mančić, treba da kažem čime se bavim. Kako god. Ja sam politikolog po struci, ali radim u CRO-u koji se bavi kliničkim ispitivanjem lekova i slikam u slobodno vreme, tako da svašta nešto pomaga. Sina mi je gospođa Dragana, ona je ovdje domaćin u ovom prelepom prostoru u kući kralja Petra Prvog. Sad ja ne znam, jeste domaćin ili domaćice, kako to se vidi? Pa to je uopšte nebitno, ako je neko dobar u tome što radi, nije bitno da li je domaćin ili domaćica. Apsolutno ste pravi. Koliki je zapravo značaj toga što sarađujete sa Arsim Travom? Pa ovako, mi kao objekat i kao ustanova kulture vrlo često imamo izložbe, u stvari pravimo program na godišnjem planu. U okviru tog programa daje se šansa i početnicima i mladim umetnicima i već afirmisanim umetnicima. Ova škola je specifična po tome što ima stvarno puno talentovanih ljudi koji su u njoj i svako zaslužuje svoju šansu. Oni su konkurisali kod nas na javnom pozivu koji ide jednom godišnje i prepoznat je taj značaj i taj njihov rad celokupni na promovisanju same kulture i umetnosti. A samim tim možda neko od njih i postane slavni umetnik. Nisu bitne uopšte godine, bitno je šta ljudi žele da pokažu. Kažite mi, neki projekat u budućnosti, da li planirate nešto lepo da nas iznenadite? U budućnosti?
u vremenima koje dolaze, nažalost, ovim tužnim vremenima, ali... Pa ima puno ideja, stvarno su tužna vremena, malo je korona pomela ceo naš rad, imalo je tu divnih ideja, u planu je bila neka biblioteka koja bi se nalazila u ovom objektu, koja bi oplemenila sam sadržaj kuće, jel, imajući u vidu da nemamo originalnih predmeta, iz tog razloga nismo zvanično muzej, mi smo mislili da napravimo tu jednu biblioteku posvećenu porodici Karađorđević i samom Petru. Tako da je to ostalo za neka druga vremena, sačekat će malo da se ova situacija sredi, smiri, da vidimo kako će se sve razvijati sa koronom, ali u planu je i ta biblioteka i neki mnogi drugi projekti, što muzičkog, što literarnog, što slikarskog karaktera. Vidim da puno ljudi je bilo. Da li je to uobičajeno, kako da kažem, ili ovo neka vanredna situacija? Dosta posetilaca moram da... Jeste, ima dosta posetilaca. Mi inače imamo, u stvari to zavisi od izložbe, ali uglavnom imamo dosta posetilaca. Malo nam se smanjio broj stranih turista koji dolaze, pošto i nije bilo moguće toliko putovati, ali inače ljudi prepoznaju ovaj objekat, se sve više i više u javnosti pojavljuje sa nekim kvalitetnim kulturnim sadržajem, tako da nadamo se da će posetilaca biti sve više. Jedno pitanje za kraj među nama, evo, nećemo nikome reći. Kako vam se dopada ovo izložbe? Fantastično je. Da, stvarno ima talenata. Prosto sam bila zgranuta da početnici rade tako fantastične slike i ikonopisci su isto fantastični. Ta deca koji su polaznici, stvarno ima dosta talenata. Predstavite nam se za kraj. Dragana Drgeljević, asistent urednika Kuće Kralja Petra. Ovo je veoma prijatno, ja bih rekao, i lepe večeri. Imamo zadovoljstvo da popričamo sa direktorkom. Tako je. Doktorko Mirjana. Da, tako je. Mada ne koristim tu titulu. Dobro, ali meni je simpatično, mi smo imali one lepe emisije, veoma šarene, veoma zanimljive i meni je bilo zanimljivo da je neko doktor slikarstva i moram da priznam to titulu, poštujem, ali tako u svakom slučaju. No, šalu na stranu, aj, zbiljam, vi ste ovde predavač. Tako je. Kako se kaže ženski predavač? Kaže se profesorka. Profesorka, dobro. Kažite nam, vidimo da su vaši učenici, ja ne znam da su veoma talentovani ili ste ih vi dobro naučili? Šta je pitanje? Pa ja bih rekla prvo jedno, pa onda drugo. Jer jedno je neminovno. Talenat je neminovan, a učenje ide posle toga, u svakom slučaju. Mislim, svako do određenog trenutka može da nauči da slika sve koliko mu talenat omogućava. Sve preko toga jeste zapravo, kako da kažem, ono što nauči. Eto. Znači, to što sam ga ja naučila, nju ili njega. Mislim, šalu na stranu, stvarno, ovi đaci, odnosno ovi ljudi ovde koji dolaze, neko je stvarno jako talentovan, većina njih se nije bavila slikanjem dok nije došla u školu ili se bavila tipa u osnovnoj školi. I prvi put su uzeli olovku ili četkicu u ruku tipa 20 godina, 30 posle. Ali oni se toliko strašno trude i imaju tako, mislim, prosto dolaze na časove, ne samo, naravno, i da bi naučili da slikaju i to što, zbog toga, ali zapravo i zbog atmosfere koja čini naše časove, jer oni tu samo, da samo slikaju, nego prosto se i zabavljaju, da kažem, to je neka vrsta izlaska za nekog. Eto, prosto lepo im je da dođu. Ja moram da priznam da odavno nisam vidio ovoliko lepih lica na jednom mestu.
Pa sad, svi ljudi. Da budemo precizniji, da. Zapravo lepih očiju, jer ovdje su svi bili maskirani, većina je bila maskirana i ovaj, mogli smo samo da pretpostavljamo. Jeste, većina jeste, neke ljude nisam ni ja zapravo prepoznala dok nisu malo skinuli ovaj, masku, tako da jeste, bilo je puno finih, lepih ljudi, zaista. Ja moram da vas pitam, eto kao umjetnika, jer imate onaj moment da ovaj, to sad kada ljudi nose maske, da ono domaštavate, kako mi izgleda lice? Ja. Kao što je bilo ono kesice na čipsu, pa kao da... Pa, većinu ljudi ne prepoznajem ili ih ne čujem šta govore. To je moj veći problem nego ovaj, da vidim kako oni zapravo izgledaju, zato što im ne vidim lice, a ja prosto kao ovaj, slikar, bitno mi je ta vizualizacija ovaj, osobe, da kažem. Art centrala je ponovo otvorena, koliko ja vidim, to je nešto, ne radi ponovo bioskop, ali art centrala je tu. Zašto vam je ovaj novi moto elektrouder umjetnosti? Šta vam to znači? Pa to znači elektrouder umjetnosti. Mislim da je krajnje jasna aluzija. Ovaj. Imali smo i komitet likovnih dešavanja, odnosno zapravo imamo i dalje, ali ovaj, nije moto na logu, ali planiramo da to bude onako neki široko obuhvatni umetnički performans, ne znam kako to drugačije da kažem. Ali u svakom slučaju, sad šalim se malo, ovaj, prosto smo želeli da to nekako bude sveobuhvatno. Znači, zbog toga elektroudar umetnost. Kao da vas to totalno potrese i pretrese. Eto, da vas udari, kao strujni udar. Kažite mi, evo sad je ovo otvaranje, prvo veče. Kako su utisci? Imate neke insajderske informacije? Ja vidim da su svi nešto zadovoljni. Yes. Dolaze modeli, to mi je jako simpatično, modeli se slikaju po nas. Jeste, pa ovaj, ima modeli, da, dolaze, slikaju se. Moram da priznam, ja sam očekivala puno ljudi, ali nisam očekivala ovoliko ljudi. Ovaj, jednostavno, ja sam oduševljena kako je prošao ovaj događaj. I uopšte reakcijama ljudi koje su sve stvarno mahom pozitivne, svi su nam čestitali na sjajnoj organizaciji i na svemu ovaj, što smo, mislim, da se razumemo, ovo je prevashodno njihova izložba. Mislim, jeste u organizaciji Art Centrale, jesu naši đaci, naši studenti, ali ovaj, prosto, kako da kažem, oni su dali svoj doprinos svojim slikama, bez njihovih slika ne bi bilo ni ove izložbe. Ima 60-ak izlagača, ja mislim, otprilike plus minus, 40-ak ljudi i otprilike 20-ak dece. Deca su sjajna, znači ja sam stvarno oduševljena nekim dečijim radovima, a naravno opet i nekim radovima naših polaznika koji su toliko ovih odrasli, koji su toliko dali sve od sebe da to prosto... Mislim, stvarno su neki fantastični, eto, to mogu da kažem. Ne, moram da priznam da se slažem, da su fantastični, evo, komentari su da, recimo, da su ovi iz odseka ili iz komiteta za ikone zaista odlični, znači, yes. Ovo, baš nema trika da se provali. Ovo je moj asistent i pitao ko pa ovo je skenirano, pa kao rekao, nije bre, slikali su. Ne, ljudi su stvarno slikali ikone. Zapravo ikonopisano. Jeste, i ikone su stvarno fantastične, ovo, mislim, mi radimo kao stari majstori, da kažem, jajčanom temperom, s pigmentima, znači sve kako se radilo pre. Kako ste zadovoljni se radim sa, vi ste sad u novom prostoru, ovo je prvi put da... Jeste. Kako ste zadovoljni se sa radnjom sa kućom Kralja Petra? Pa ovo nije prva izložba grupna u kući Kralja Petra, pritom sam ja imala i samostalnu izložbu u kući Kralja Petra i moram da kažem da sam savršeno zadovoljna. Mislim, izašli su nam maksimalno u susret sa svim stvarima, kako sa prostorom, sa donošenjem slika, sa
uopšte nekim organizacionim stvarima koje jednostavno da ne moram ja da budem toliko prisutna, a da se određene stvari odrade, tako da prezadovoljna i nadamo se da ćemo sarađivati ponovo sljedeće godine zato što, što se mene lično tiče, planiramo prolećnu izložbu također ovdje. Dobro, ali vi ste sad, ako se ne zumeš školu, premislili ovdje, ali je ovdje škola ili nije? Ne, škola je, ne. Znači, dobio sam dezinformaciju? Nije škola ovdje, škola je ovdje blizu, tipa 200-300 metara odavde, u Milovana Glišića 13, ali isto je jedna kuća u ovom fazonu, znači stara predratna vila. Zašto bi neko trebao da postane član Art Centrale? Ako, osim elektroudara. Ako želi da nauči da slika ili da ikonopiše ili da radi akvarel, ako želi da uživa, ako želi da se druži, ako želi da odmara svoj mozak, to je. Ja mislim da je to sasvim dovoljno razloga da upiše neki od naših kurseva, odnosno neki od naših časova u Art Centrali. Da li bi mogli, s obzirom da osnivate komitete, da li bi mogli da očekujemo da ćete napraviti jedan veliki savez umetničkih radionica Srbije, recimo? Moguće. S-U-R-S. Moguće. Negde nam je u planu nešto grandiozno. Lenin i kompanija, kada su osvajali i kada su radili revoluciju, su putovali vozom. Da li biste onda mogli da tramvajem osvajate, metro je daleko, ali tramvajem da osvajate Beograda i šire? Možda bolje kolima ili kombijem ili tako nekim prevoznim sredstvom, ali da, naši su planovi, sada bez šale, naši su planovi prilično veliki i da, mislimo da osvojimo bar amaterski deo Beograda što se tiče slikanja i da nam se pridruže i naše neke profesionalne, mislim, kolege u profesionalnom smislu. Tako da, da, mislim da će to biti tako. Poruku za kraj. Uživajte u umetnosti i stvarajte umetnost svaki dan. Na bilo koji način. Gospodice Mirjana, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala vam na pozivu da otpratimo ovu zaista inspirativnu izložbu. Hvala, drago mi je da vam se dopala, vidimo se i drugi put. S nama je gospođa Jovana. Tako je. Slikar. Da. Ali i predavač, ako sam dobro razumela. Tako je, predavač. Predavač na kursevima slikanje i crtanje i na kursu slikanje za mlade. Slikanje? Slikanje za mlade. To su nam dva odvojena kursa. Znači, vi ste zapravo krivi za ovu decu koja se jako lepo druže i zaista sjajno slikaju. Vidim da su već i stavom i nekako pričom skoro pozreli umetnici. Malo im samo fali koje godine i to su. Pa imamo sreću da nekako sva deca koja dolaze kod nas su pre svega, mislim, to sam večeras rekla i roditeljima, pre svega su jako lepo vaspitana deca, talentovana deca, deca koje imaju izuzetno dobru motoriku, što znači da roditelji sa njima rade kući od nekog možda najranijeg uzrasta, godinu i po dana, tako da su onda svi radovi vrlo, vrlo uspešni, što smo mogli da vidimo na ovoj izložbi. Kažite mi, koliko dugo si bavite umetnošću? Pa ja, recimo, sam počela da crtam. Prvo sam počela da crtam kad sam bila četvrti razred i onda su me mama i tata upisali na neke privatne časove crtanja i to je tada krenulo i posle sam išla u srednju umetničku školu, posle srednje umetničke škole sam otišla na fakultet likovnih umetnosti i dalje sam deo fakulteta jer završavam doktorske umetničke studije na fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Kažite mi, evo, vi proželjavate to što vaši đaci i budući umetnici trebaju da tek dostignu. Kakav je život umetnika danas u Srbiji? Zavisi od mnogo čega. Umetnost se vraća na velika vrata, ja to mogu sad sigurno da vam kažem. Otvorilo se puno privatnih galerija koje
da kažem, zastupaju umetnike mlađe generacije, što je isto jako dobro, i umetnici sada mnogo više prodaju svoje radove nego što je to bio slučaj pre recimo 10, 15 i 20 godina. Meni je zbog toga jako drago i ja sada imam kolege koji isključivo žive od toga što rade, mislim na umetnička dela, sad ne bi to dali nekog grafičar, vajar, slikar ili već kako, ali što se tiče isto kolega sa Fakulteta primijenjenih umetnosti, bilo da je neki, da su kolege sa kostima i tako, kod nas i puno snima, radi strane produkcije, nešto se desilo, tržište se pomerilo, ljudi zarađuju i to je super. Mislim, to je stvarno, nije bio takav slučaj pre recimo 10 ili 15 godina. Znači, hoćete da kažete, kao i u ranijim situacijama, kada dođe do krize ekonomske, onda nekako umetnost procveta? Pa, znate kako... Ili smo jeftini, pa onda nas zato uzimaju. Ne, mislim da je to, Hoću da kažem da se kod nas otvorilo tržište. Koji su sad razlozi? Pa razlozi su verovatno to da kod nas prosto mi ima, da kažem, dosta ljudi koji su stranci, da nije više ono vreme da smo mi neka posleratna zemlja, pa niko ne dolazi, niko ne prolazi, ništa se ne dešava. I ono, pošto mi kod nas u školi radimo puno sa strancima, dakle ljudima koji su borave na radu u Republici Srbiji iz raznorazne, znači Amerika, Kina, Japan, razne zemlje. I ono što su oni meni skrenuli pažnju, ja to kao umetnik nisam primetila. Mi jako dugo nismo imali institucije. Znate da je muzej narodni bio zatvoren, znate da je muzej savremene 10 godina bio zatvoren, generacije su nam propale, ne mislim na umetnike, mislim na obične ljude, građane, mlade ljude koji su hteli da vide neke izložbe, neke svetske izložbe. Nemanje institucija je ojačalo alternativnu scenu kod nas. I to je, ako možete kaže, to dobra strana nemanja institucija, kogod je došao iz inostranstva, rekao, vi imate izuzetnu alternativnu scenu. To nije čest slučaj u evropskim prestonicama, zato što imate puno institucija koje podržavaju umetnike. Tako da su, mislim da su kod nas umetnici našli put kako da se predstave za raznu publiku, ali su definitivno našli put. Ono što je mene lično začudilo, moram da priznam, to je velika posvećenost večeras. Jeste. Da li ste vi očekivali tako posvećenost? Jesam, ja lično jesam. Prvo, mi ovdje imamo preko 60 predstavljenih autora. Ako će svako doći barem sa porodicom, to je veliki broj. A ljudi dođu i sa porodicom i sa prijateljima i mi također imamo prijatelje, pričam za nas koji smo zaposleni u Art Centrali, također dođu i naši prijatelji, dođu neki ljudi koji nas prate i ja nisam iznenađena brojem uopšte od 200-300 ljudi koji se pojave na ovakvom događaju. Mislim, svakako nam to imponuje, ali nisam iznenađena. Bilo je više, rekao ovako. Pa bilo je više, ali kažem da je to neki prosek, ali da kažem da je neki prosek između 200 i 300 ljudi svaki put kada organizujemo našu godišnju izložbu. A kažete mi, kako ste zadovoljni, dobro vi radite sa decom, deca su zaista sjajna, ali generalno, kako ste zadovoljni kvalitetom izloženih radova? U principu sam zadovoljna. Zadovoljna sam, mi, pošto naši polaznici, recimo da u toku jedne godine naprave, neko napravi 7, neko napravi 27 radova. Onda mi pravimo neku selekciju, trudimo se da svaki polaznik bude predstavljen bar sa jednim radom, što je najčešće slučaj na ovoj izložbi. Neko ko je možda malo više radio, barem i sa dva. Jesam zadovoljna sam i mislim da nam je prvi put ove godine da nam izložba ima taj jedan klasičan galerijski karakter. Znate, ono, nema slike u dva reda i tako, nego prosto smo negde napravili, mislim da je ovo sad malo ozbiljna izložba, negde smo i mi vešti, jer godinama, ovo je već možda neka četvrta ili peta godina, da mi postavljamo godišnju izložbu u galeriji. Mislim, hvala Kući Kralja Petra još jednom što nam je to omogućila i naravno da se naše polaznici raduju da vide svoje radove u galeriji. Nije isto kada vidite rad u studiju, gde ste ga radili, kada vidite rad kod svoje kuće i kada vidite rad u galeriji. To su potpuno tri različite percepcije. Kakvi su vam planovi za budućnost? Pa, mislim, mi imamo razne planove. Dobra, svakako su nam planovi da imamo još više polaznika, imamo puno polaznika. Mislim, to je da kažem neki deo
da kažem, neki marketinški deo i tako, ali su nam i dalje planovi da uspemo da naše polaznike predstavimo da to uvek bude neki galerijski prostor. Ja se nadam da će to biti Kuća Kralja Petra u budućnosti. Ako ne bude Kuća Kralja Petra, nadam se da će to biti neka druga galerija. Jer mislim da je važno da ljudi koji se bave umetnošću u smislu hobija, da se predstave. Mislim da je umetnost, sad ja mogu konkretno da govorim o slikarstvu, mislim da je umetnost izuzeto dobar i važan hobi. Umetnost vam ne zahteva neku fizičku predispoziciju, da sad vi nešto ne znam kako budete spremni. Umetnost zahteva samo dobru volju i ništa više od toga. Razlozi da bi neko došao u Art Centralu? Nema razloga, samo da imate volju, da recimo crtate ili slikate, šta god, imamo razne kurseve, nema razloga. Prosto, nama se, verujte nam da vrlo često imamo polaznike koji su doktori medicine, koji su piloti, koji su vrlo, vrlo uspešni ljudi, koji su, da kažem, negde možda čak i pred kraj karijere i onda dođu kod nas i kažu, jao, ja sam hteo da studiram slikarstvo, ja sam hteo da studiram vajarstvo, nisu mi dali roditelji, to u to vreme nekako bilo, jao, šta ćeš to, i negde se to zadržalo i onda ljudi dođu kod nas i to bude takav bum, mislim, od tih radova i te kreativnosti i te, tako da ne postoje razlozi. Ako imate volju, ako biste želili to uopšte da probate, ja garantujem da svakoga možemo da naučimo da slika. Ne mogu baš da garantujem za crtanje, a za slikanje garantujem da svakoga možemo da naučimo da slika. Vi ste mi malo pre rekli, ne mogu da pričam, umetnosti se ne priča, umetnosti se radi, je li tako? Da. Ali moram da priznam, jako lepo pričate o ovo. Hvala, hvala. U jednoj poseti Rimu, kada sam bila u Muzeju savremene umetnosti u Rimu, u tom trenutku mi dalje nemamo Muzej savremene umetnosti u Beogradu i onda gde god da sam putovala, prvo mi je bilo Muzej savremene, pa onda sve ostalo. Videla sam jedan divan mural na kome je pisalo In art we trust. I negde to je neki dobar moto i to je neki, i stvarno sam se osetila to kao zaista, sad da li mi verujemo ili ne verujemo, ali umetnost treba da verujemo. Mislim da je umetnost iskrena, da treba da je verujemo, nebitno da li je umetnost dolazi od strane profesionalaca ili umetnost dolazi od nekoga kome je to hobi. Mislim da u umetnost treba verovati i trebamo da je negujemo i treba da postoji kao hobi varijanta i zaista treba da imamo tu jednu scenu koja je sad dosta jača, ono što sam rekla malo pre, ta umetnička scena. Tako da u umetnost verujemo stvarno. Predstavite se za kraj. Jovana Živčić-Radovanović, master likovni umetnik, slikar.